Željko Joksimović je konačno prokomentarisao Konstraktu. Željko je dva puta predstavljao Srbiju na ovom evropskom takmičenju, a autor pesama koje su se predstavljale na Euroviziji bio je više puta. Od Lane Mojen i Ljubav stvar, Oro, Lejla i ostalih pesama koje je komponovao, sve su prošle jako dobro na ovom popularnom takmičenju. Tako je sada Željko, koji je možda i najkompetentniji da komentariše, iskomentarisao kako je prvi put reagovao kad je čuo Konstraktinu pesmu. On je rekao, po mom mišljenju to je nešto potpuno novo, nešto što ima opravdanja. Iznenađenje je za sve, višeslojna je pesma sa pregršt poruka koje u sebi nosi. Nisam siguran da su svi ljudi videli baš sve te poruke i protumačili na pravi način, rekao je Željko i onda dodao. Kad sam čuo, nisam toliko dobro reagovao, ali kad sam i čuo i video u isto vreme, onda mi je kompletna slika bila mnogo jasnija. Mislim da je to jedan koncept koji vrlo moguće može da pobedi na Euroviziji bez obzira šta kladionice govore. Ja sam siguran da su to prva tri mesta, rekao je Željko, stari evrovizijski ekspert. Inače, Konstrakta je bila možda 20. na kladionicama, a sad je, čini mi se, 16. tako nešto. Sve je bliže, negde top 10, vidjet ćemo šta će se dešavati. Mi ćemo svakako bar staviti pare u kladionici i kladiti se na Konstraktinu pobedu i želimo joj puno, puno sreće. Šta vi mislite o Konstraktinoj pesmi, ako već niste dali svoj sud? I šta mislite o tome što je Željko rekao? Subscribeujte se na Trending i lajkujte ovaj video.